Živim sa strogim tatom 24 sata. Moram da radim sve što mi on kaže, inače će me izbaciti iz kuće ili možda nešto još gore. Ljudi, znate što mene zanima? Da li je sve ostalo isto kao iz prvog dela? Tata, aj sačekaj za večeru, samo da ja malo proverim neke stvari. Dakle, ovo je njegova dnevna soba. Ne sjećam se da li je bilo ovo ovde. Nisam siguran. Ovde, ovo sigurno nije bilo. Lik ima krofte na stolu. Ako ne znate, ovo su stvari na koje moramo da obratimo pažnju, to je struja, generator struje. Šta se muti oko mene? Ovde gore ni ne možemo da se popnemo. Šta? Zašto je... Stani malo. Tata, jesi ti ovo uradio? Zašto je gore ovaj gornji sprat zatvoren? Sećate se da su tamo spavaće sobe, tamo su spavali u prvom delu. Tamo bio kompjuter sa kamerama, oh my god. I ovo je deo koji je zaključan. Ovo je podrum, verovatno. Da, piše basement. Okej, tata, vidi ovako sad. Ja neću puno da te zezam, jer ovo mogu, ništa ne mogu da otvorim. Bukvalno je sve zaključano. Napolju se ne vidi ništa što je bitna stvar. Jedino mi je to gore sumnjivo što je zatvoreno. Dobro, ništa. Sad ću ja tebi da napravim doručak ili večer. Da, ovo je zapravo večera. Ne brini se ti ništa, tata. Jaoj. Ovo je naš tata i on nam daje zadatke. Sada je noć, tako da pretpostavljam da će hteti nešto da jede. Pogledajte, napolju je trenutno potpuno mrak. Tako da, mislim da je večera. Da, znao sam. Sine, molim te mi napravi hranu, hvala ti. Okej, ništa, ne brini tata. E, takođe, dole levo, ovo je jako bitno. Vidite da ja tu imam svoju glad, svoju energiju i koliko sam žedan. Na to konstantno moram da pazim, jer ukoliko ne pazim, uvreću i sve ću izgubiti i morat ću sve iz početka. Tako da, kao što vidite, sad mi je bitna hrana. Hrana mi je bitna i to moram sad pod hito da pojedem. Njam, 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 to sam sad upravo pojeo i tata je pojeo svoju. Pitam se ko to kuca napolju. Oh my god, i vrata se otvaraju, ne, to je onaj lik. Ako niste gledali prvi video, ljudi, jako je bitna stvar da postoji ovaj lik kog je tata prošli put video i postoje uklad zbog njega. Oh my god, ne, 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 imam plan. Hoću da uzem vodu, jer će nam to trebati kasnije. Nadam se samo da ćemo uspeti, uspio sam da uzem vodu. Okej, to je bitno. I morat ću da krenem dole u podrum. Oh my god, tata je otišao tamo kod tog lika da se vidi sa njim, a ja ću morati da uđem ovde dole, zato što ako ne znate, kada se tata vidi sa tim likom, on bukvalno postane uklad i hoće da nas uništi. Tako da će vjerojatno sada dođe dole sa stepenica da nas traži. Čekaj da vidimo. O, da, evo ga. Oh my god. Inače, ovo je drugi deo, ljudi. Sad nam se otključao podrum koji prošli put nismo ni znali da postoji. To jest, videli smo vrata, ali su bila zaključana. Okej. On će sada da ode nazad. Ja sad mogu da izađem odavde konačno. I s obzirom da je podrum potpuno nova stvar ovde, ja hoću da otkrijemo zajedno šta ovde sve ima. Dakle, pazite ovako. Ovde je prostorija sa nekim čudnim policama, nema ništa posebno. Ovde iza ima, pa ništa specijalno, neka čudna faca, vat. A zapravo ovo je tata. Oh my god, ne sviđa mi se, to je tata kad je uklet. Dobro, ovo su mama i tata, čini mi se gore. I ovde, ako se pitate, ovo je polica sa stvarima koje ćemo moći da koristimo za njegov napitak. Ajmo sad da vidimo šta su ove ostale prostorije. Ovde ima spavaća soba sa nekim telefonom, to je čudno, ima krevet za spavanje. Ovde je isto neka čudna polovnjena spavaća soba sa biciklom i tri kreveta za spavanje. Ovde leva nešto gori. What, šta gori ovde, čoveče? E, pa ovde ima da se upale svetla, samo ne znam gde. Nisam siguran gde u ovom delu zapaljene svetla, ali okej. I ovde je biblioteka koja je najluđa stvar i pokazat ću vam tačno čemu ovo služi. Ja, mogu li nešto kroz prozor? E, ne može ništa, sve je crno. Okej, moramo da se bacimo na posao, ljudi. I ovog puta moram da ugasim sva svetla u kući. Zato što ukoliko nas tata vidi, to jest, ne, nije bitno da li će nas vidjeti ili ne, nego je jako bitna stvar da postoji generator struje. I ukoliko ja ne budem bio dobar sa tim, jao ne, zaključao sam, oh my god, okej, nisam. Oh my god, dešava se često da se ovako zaglavite, ali evo sad smo dole u ovom podrumu. Dakle, pazite ovako, ovo je mesto gde ću ja morati da pravim napitak koji će tatu da vrati nazad da postane normalan, jer sad je potpuno uklad, ali kao što vidite, dole smanjuje mi se hrana, smanjuje mi se voda i sve ostalo. Inače, sačekajte, sada svi izuništavajte like, jer ako to ne uradite, vaši roditelji će postati ukleti kao ovaj lik. Da vole, ostavite like ako ne želite to da vam se desi. Prva stvar koju treba da uradimo jeste sledeće, dakle sad ću vam sve pokazati. Ovo je baterija koja će nam trebati da stavimo tamo u radio, ali također ćemo trebati ovde da uzemo ovu knjigu gde ćemo videti sve napitke. Pogledajte sad ovako, ja mogu tu knjigu da postavim ovde u ovoj prostoriji, to je biblioteka u pitanju, i sad kada stavimo ovde, bam, otvori se knjiga. Inače ovo će, ne, moram da nađem mesto da se sakrem. O, brzo, tata je došao opet. Čekaj, da ugasim svetlo. Kako se gasi svetlo, beše? Jao, zaboravio sam kako se svetlo gasi. Okej, valjda neće vidjeti svetlo. Nadam se da ne vidi svetlo, ali kad čujete ovaj zvuk, čujete ovu čudnu muziku ili šta god, to znači da je tata u blizini. Tako da ćemo morati da pazimo sad. Jao, samo da me ne uhvati, jer ne znam kako se gasi svetlo. Jao, imam baterijsku lampu. Okej, valjda neće vidjeti. Jao, samo da ne vidi. Inače, hrana mi sad postaje opasno loša i prilično sam gladan. Sva sreća pa sam podneo čašu vode sa sobom. Okej, možemo da izađemo, otišao je tata. Pa sad, imam čašu vode sa sobom i mogu da popijem vodu, oh my god, ali hrana će mi biti hitna. Dakle, otvorit ćemo sad ovu knjigu i treba sad da napravimo ovaj ovde sastojak. Pazi sad, jo, ovde je previše sastojaka, ali ti mene zezaš. Stani, treba mi neki jednostavniji. Daj, samo da me uhvati tata sad. Znači, imamo, čuli smo ovo da neko šapuće, našli smo jaje i našli smo ovo. Ili ima neki? Nema.
E, ovo smo videli. Morat ćemo neki napitak. Ja, ovdje ima previše stvari. Gle ti koliko ih ima. Ne, tata opet dolazi. Moram da se sakrijem. Ja, morat ću otići gore, ljudi, zato što kao što vidite, hrana mi je postala problem. Videli ste onu listu 10, to je lista napitaka i svih sastojaka koje treba da pronađemo kako bi napravili napitak. Sad postoji mali problem, ljudi. Kao što vidite, ja sam sad gladan. 11 uveče je trenutno. I morat ću da se vratim nazad gore. Kod njega u kuhinju, to će biti jako rizično. Da uzem hranu jer ću umrati. Ne smete da umrete od hrane. Valjda me sad nećeš napasti, ali trčimo nazad pod hitno. Inače ovdje je jaje, to je bilo jedno od stvari kao za napitak. Moram da odem gore. On trenutno spava kao što vidite ovdje. Jao, samo da me uhvati sad. Samo da me uhvati sad, ljudi. Znači brzo. Uzet ćemo nudle, ispeći ćemo ih zato što mi jako hitno treba, moram da ih pojedem. Daj, to je to, uzeo sam ih. Ne, nisam ih pojeo. Ne! Umirem, kako da ih jedem? Kako da ih pojedem? A, okej, dobro, pojeo sam ih. Strahinji i Ogino je stigao novi Skydux koji vi sad možete poručiti na Rockfam shopu. Zato trepite svi brzo tamo i uzmite ga dok još možete. Skydux će biti još vrlo kratko na sajtu, a vi morate ostaviti subscribe da ne propustite vašu sliku u sljedećem videu. Jer pokušavam što više vas da pozdravim. Tako da šaljite mi vaše slike čim vam stigne novi Dux. Sad kad sam već ovdje, ljudi, stavit ću ovdje gas da bi imali struje kako ne bi nestala struja jer će on umreti. Okej, ajmo sad nazad do one glupe knjige da vidimo koji će tačno biti sastojci koji će nama biti potrebni da napravimo sve ono. Dakle, imam ovdje jaje, vidite desno. Sve ovo desno što piše na drugom listu sa desne strane, tu pišu sastojci. Mislim da sam zapamtio otprilike. Dakle, pazite sad ovako. Ovdje je mjesto gdje ćemo stavljati sve te sastojke i možemo da upalimo svjetlo da vidimo sve. Dakle, prvo će nam trebati ovo ovdje neka lignja. Trebat će nam ovaj flamingo fruit, tako se zove. Šta ono beše još? Mislim ovaj lava egg. Jel to beše? Ne mogu da se sjetim, mislim da je pisalo. Trebalo bi, da, lava egg je u pitanju. Ovo su čini mi se neke mačije uši, to će nam isto trebati. I čini mi se još ovo, tako je, da, to je sve. I milkshake, da, okej, pazite ovako sad. O, daj, zapravo i kristal. Sad imamo sve, ljudi, i možemo sve polako da stavimo ovdje. Sad jedini problem je u tome što ja nisam baš 100% siguran. Ne, evo ga, dolazi tata, ne, da se sakrem. Okej, ljudi, samo polako. Sada smo otišli nazad ovdje, iza, to je jako bitno da nas ne vidi. O, evo ga, vidite mu glavu. Znači, sad on provjerava, on gleda kao, da li ovaj moj sin ovdje? Nije tu tvoj sin. Brže napolje. Ma šta mu tata? Okej, otišao je. Uf, dobro je, samo da me nije čuo da sam ovo rekao. Ja ću dobiti baš opasne batine. Hajmo sad napolje da izađemo, jer mi energija polako pada. Dakle, moramo da uzimo sve sastojke koje smo stavili ovdje da bi napravili napitak. Valjda sam ispoštovao recept, jer ako nisam, nećemo imati napitak. Da vidimo, je li to? Mislim da jeste, ljudi. I treba da odemo sad gore da mu damo taj napitak. Da vidimo, gospodine, da li ćemo uspjeti. Šta se dešava? Moramo da upalimo svjetlo da bi vidjeli. Jau, šta je ovo? Da li smo mu napitak i nešto sije oko njega? Sada je jedan ujutro. Šta? Jesmo mi to njega, ljudi, očistili? Izgleda više nije uklet. Oh my god, šta radi bre? Gle što radi, nešto se pomera tamo levo desno. Čekaj. Nisam siguran da smo... Izgleda da jesmo. Pazite ovako sad. On je sad trenutno živ. Živ je, ljudi. Izgleda smo ga potpuno popravili. Šta mi se upravo desilo? Šta je ovo? Slušaj ovako, tata, samo ću ti reći, ne znam da ćeš mi verovati, ali malo si bio uklet i ja sam te upravo popravio, dao sam ti da pitak. Čisto da znaš, ako se pitaš kao šta je bilo. Čekaj, stvarno sam bio uklet? Da, tata, veruj mi. Znači, veruj mi da si bio uklet, dao sam ti da pitak i sad si nekako živ. Uf, trebao sam da vas slušam, deco. Rekao sam ti, znači još smo u prvom delu rekli da ne odlazi napolje i da ne priča s tim likom. Ne znam, zanima što, samo što ovdje dole još ima. Da li sam nešto možda propustio? Pogledajte, ovdje ima neke prostorije, tu sam mogao da spavam. What? To je čudno. Ali ovo nije kraj, ljudi. Ovo definitivno nije kraj. Jer postaje mračno i tata je u fazonu kao, hajde da odemo da spavamo. To je upravo rekao. Tako da, mislim da možemo. Ali, on je zaspao na podu. Ho! Izgleda da je sad mrak jer smo svi zaspali. Stani malo. O, pa to je to, sad smo na doručku. Čekaj, gdje si tata? Tata, jesi dobar? Bićemo sve da pojedemo kad tate nema sad ovdje. Evo, mama došla. Čekaj, je to mama? Jeste! Konačno si došla nazad, mama, pa to mi reci, bre! Ćao, deco, pa nedostajali ste mami, gde ste svi bili? Ne vidi ovako, mama, sada ti kažem gde smo bili i šta smo radili, ne bi mi vjerovala sigurno. I rekla je kao, joj, izvinjam što sam kasno došla. Znači, bukvalno su imali najburniju noć ikad, tata je postao uklet. Ajde sad dođi sa nama da jedeš, mama. Sad se nadamo da će ona seci sa nama da jedemo. A, ne, kaže, prvo treba nešto da uradi, pa će onda da sedne sa nama da jede. Jao, samo da se nešto sad ne desi, da nam i mama bude ukleta, ljudi, ako se to desi. Gde je otišla? Ali bre, vićeš, mama, jesi? Molim, tata je pitao kako se osjećamo, zašto je tata, jel ono tata na podu leži dole? Nisam siguran da bi trebalo tata da leži dole. Šta se dešava, ljudi? Moramo da vidimo sad kako ćemo uspjeti iz ovog da se izvučemo. Šta?
A? Ko to kuca na vratima? Mama ne izlazi, veruj mi. Mama, ako je neko kucao, ne izlazi, molim te. Ne, samo ne. Samo nemoj mama da izađeš, molim te, znači nemoj ti da budeš ukleta. Ne, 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 znao sam. Mama je izašla da otvore omliku i opet je tu glupio. Ne, pogledajte maminu facu. Ukrenula se i ona je sad postala ukleta, jel ti mene zezaš, ljudi? Sad su nam ukleti i mama i tata. Tata spava dole i ovaj lik je ostavio iza njegovu onu ruku glupu. Tu je kraj i piše da će se nastaviti. Ljudi, sada svi izuništavajte like za nastavak, jer sad su nam i mama i tata ukleti. Ja jedno čekam da vidim kako će se ovo završiti. Vi svi obavezno kliknite gore za sledeći video. Ne zaboravite da novi duks sada na Rockfam shopu. Ovo je bilo previše opasno. Zato ovaj video ne smete propustiti.